šahta koja je autoput napravio. Da. Evo, vidite, od njihovi radovi na šta to liči, normalno da je zatvorena. Ta šahta je išla, kanal... Voda je išla tako pravo i ona rečica je odnosila. I sad kad je ovo pravljeno? To je stari autoput. Da. Ovo nova petlja kad je pravljena je ta faktički uništena. Faktički je tamo zatvorena. Tamo je zatvorena. Ona ovde ispod da. Puta ide. Ide, ali sad ne ide zatvorena. Do alternativnog puta. Da. U takvom stanju su i ona dva priključka tamo. Nemaju izlaz. A imaju izlaz samo do potoka. Samo do vode, da, do potoka. Imaju mašine, imaju operativu, to je za njih jedna cev od 20 metra, to je za njih 2 sata posla i da reše problem. Da, samo da. Pa da. Ali treba da... šta ćete da preduzmete? Šta ga traže građani? Vi ste predsednik mesta dalje. U principu mi smo svi za dogovor, znači niko ne želi konfrontaciju, ali kad je puna WC šolja... A jel vas neko čuo dođe da razgovara? Pa zvali smo glavnog inženjera. Još na niko ne zna. Kad? Vidjet ćemo dalje. Kad? Sad je jedan sat skoro. Kad ste ga zvali? Ne čujem vas od mašine. Jedan sat je tu, pola dva. Kad ste ga zvali? Pa pre jedno sat vremena. Čekamo da dođe. U protivnom? Molim? U protivnom možete li zvanično koridoru da se objašnjate? Ja sam se 20 puta obraćao. Državni interes.